hrane! Oh, no! Prazna je, drugari! Treba mi voda i hrana. Nabavio sam hranu za mace i vodu. Savršeno, mnogo hrane. Ali gde je Maca? Maco, gde si? Nestala je! Oh, no! Maco! Maco, gde si? Maco, gde si? Maco! Gde si? Maco! Maco, gde si? Moram da pitam Aleksa. Da, igram igricu! Da, pobeđujem! Haha, da! Ha? Ko je to? Idemo! Nadam se da je Aleks kod kuće. Hej, Jason! Šta se dešava? Izgubio sam Macu. Šta? Izgubio si svoju macu! Možeš li da mi pomogneš da je nađem? Okej, idemo da ga pronađemo! Maco, gde si? Maco, gde si? Maco! Maco, gde si? Gde si? Maco! Maco, gde si, Maco? Hej, Aleks, Šta? treba da postavimo oglase za nestalu Macu. Odlična ideja, idemo po to! Imam oglas! Jason, je li ovo ono što si tražio? To je kuca, treba nam Maca. Čekaj! Jason, da li je ovo ono što si tražio? O, Aleks, to je krava, a treba nam Maca. Izvini! Treba nam mačka. Maco, dođi da jedeš, Da li je ovo ono što si hajde. tražio, Jasone? Da, baš to mi treba. Okej, jedan za tebe. I još jedan za tebe. Idemo, hajde! Maco, gde gde si? si? Stavimo ovde Maco. oglas. Izgubljena maca. Pozovi 1, 2, 3. Maco! Maco, gde si? Maco! Gde si? Hajde da stavimo ovde oglas. Okej, stavi tu. Okej, to je super. Maco! Maco! Aleks, ovo predugo traje. Okej, stavimo ovde oglas. Hajde, ovde. Hajde. Okej. Okej, ti stavi 2, a ja ću da je 3. Okej, 1. 2. I 3. Ovako je bolje. Maco, gde si? Maco, gde si? Maco, gde si? Maco! Maco, Maco! gde si? Postavili smo sve ove oglase za Macu. Maco, gde si? Maco! Aleks, imam super ideju. Koja je tvoja ideja? Odlična ideja, Jasone, ajde! Prodajem hot dogove! Prodajem hot dogove. Ko želi da kupi hot dog? Da li neka mačka želi hot dog? Da li maca želi neki hot dog? Hej, evo je Maca! Jej, vratila se Maca. Uspeo nam je plan. Jej, opet smo pronašli Macu.